7 sati, budimo ih. Aj, pusti ih još 5 minuta. A zašto ih pusti, zašto? Da sam spavaju malo, pusti ih, hajde, što si tako? Na tvoju inicijativu. Važi. Okej. Okay. Hoće da popijemo jednu jutrnju kafu? Znaš koliko mi se pije kafa, da se razbudimo baš onako, može vas kozak. Koliko ima sati? 7. Mama i tata vas još nisu budili. Ne, ne znam zašto vas nisu budili. To znači možemo još da spavamo. E, ti si još spavao? Ne. Kako si spavala noćas? Katastrofa. Što? Katastrofa. Znači, sanjala sam neke košmare, neke gluposti. Stvarno. Strašno. Izvini, sve što mi je zašto. I sanjao sam isto. Sanjao sam isto. Ne, ja ne znam. To je sve do vremena i do telefona, do zračenja. 100%, sve. Da. Sve. Ajde da smislimo plan da ne idemo u školu. Ajde, imaš neku ideju? Da se pravimo da smo bolesni. Ja ću se pravi da mene boli glava i da mi boli grlo. Ali to nije dovoljno dobar razlog da mi ne bi išli u školu. Pa zašto? Moram ja joj leka dok nek počne deluje. Onda je već mogu da ispoju, već je prošlo sad vremena da se isplati idem u školu. Pa možeš da propustiš prvi čas. Da. Šta ćemo za ručak danas? E, pa planirala smo pravimo bolognjeze. Brate, nećemo, to smo skoro jeli, brate. Pa šta ti se jede? Ajde, jedemo neki viršle, ne znam, brate, prženice. Viršle, da jedeš za ručak. E, to je za ručak, izvini. Tipa neka sarma, musaka, nešto, tako nešto lepo. Hoćeš pilav? Hoćeš pilav? Može pilav, može, ajde. Ajde. Mogu da te natovarim sa slatkišima? I ti ideš i da kakeš da kažeš da imaš proliv. Pa da ne ideš slatkiš. Od kada ti ne ideš slatkiša? Pa ne jedem više slatko. Od kada ti uče? Vodim računa svoje dijete i ishrani. Da, kako da ne. Kako da da. Ajde ih budimo, molim te, prošle već 15 minuta, a ne 5 minuta. Ne, moj, ajde, pusti ih još malo, brate, znam, svakako će se srediti za 5 minuta. Znači, iđi će u školu, sve će biti... Okej. Nemo se deriš, oni dalje spavaju. Okej. Ajde, slavimo neki deo tela. Ti slavim ja glavu. Ti slavim ja glavu? Ne. Ruku? Ne. Grlo? Ti ćeš me udaraš. Ti ćeš me udaraš. Do kada sam poslao? Do 6-7, preko vremena radi danas. Jebi ga. Ti? A tu sam, 3-4. Znam, imam najbolji plan u celom svijetu. Ajde. Poješćemo živ krombir. Kako si me zoveš da želiš da me otruješ? Šta je da otruješ? Da mi ćemo da perutimo ruka. Prodačica jedna. Beži tamo. Samo bi me otruvala, zato mi ne voliš. Eto, znao sam da me sinka ne voli. Ljubavi, dosta je bilo više, stvarno zakasnit ću u školu, brate. Neće zakasniti. Pa kako neće kasniti, već je 7:15, brate. Imam ja ideju, da se zaključujemo u sobu, da ne možemo da izađemo, jer ja ne mogu doći da nas kontratiraju da idemo u školu. Ali oni se ne smogu. Ali ne mogu dođu. Zvaće vatrogasce na polne vrata. Da. A zakasnit će u školu, brate. Znam, i ovo će sigurno da upali. Moramo da uzmemo fen i da ga da zagrijemo čelo i onda ćemo i misliti da spavimo temperaturu. Bravo! Ajde, idi po fen. Šta kad mi izgori ko čelo? Neće. Možda da mi izgori koža. Neće, ajde sam... Opet ćeš da mu propastiš! Neću, ajde mi... Pa ne možeš fen da upeliš u čelo! A što si toliko popustljiva? A nisam popustljiva, pa... E, ako neko... Ti ćeš mi pravda časove, ti ćeš mi pravda časove. Ja ću im pravda... Važi pravda časove. Ja ću pravda časove. Važi, okej. Okay. Mora neko bude popustljiv. Važi. Ne možeš tu sve da staviš fen na čelo! Idi po fen. Idi ti po fen. Idi po fen. Onda mi ću ti nogi. E, dobro, ja ću idem po fen i ja ću dosim kod kuće i ti ćeš vidjeti u školu. E, ti ćeš dosim. Gde živi u školu? E, sad ćeš ti da vidiš, ja ću da ostavim kod kuće i ti ćeš vidjeti u školu. Čika! Čika, vrati to, bre! Nemoj, daj mi! Ne možeš! Daj mi! Ne možeš! Mama, tata! Evo, zabavno, ajde, sami su probudili, ajde. Sami su se probudili. Ne, pa, a sad ćeš kad te zakasnu u školu, pa ćeš kako će pravdaš. Neću zakasniti. Ajde, ajde, krenimaj. Šta se dešava ovdje, Živojine? Ajde, čekaj samo sekundu, Simka, si dobro? Što laži, Simka? Nije bolesna, nije bolesna, vidite, nije bolesna! Mama, nije dobro! Ajde, sad kuri sa koje usta. Da, evo! Vidite da je dobro, laže, neko neće ti u školu zato što ima da vas testi iz matematike. Mama, ja opipljiva i vruća sam. Pa nije vruća. Ne, Simka, ti moraš da ostaneš kod kuće, ti si vrela, znači vrela si. Živojine, ajde, ti se spravi za školu. Nije, nije u školu!